Ono što smo slušali u prethodna dva i po dana može da se podvede pod izražavanje ljubavi Aleksandru Vučiću. I to je u redu. To je u redu. Ljubav je važna. Ljubav pokreće svet. Ja to podržavam. Ali Narodna skupština nije mesto za izražavanje ljubavi Aleksandru Vučiću. Narodna skupština je mesto za izražavanje ljubavi prema građanima koji su nas birali u ovu skupštinu. Znači, Srpska napredna stranka je u Beogradu osvojila 45% glasova. I vi mislite da su to vaši glasovi? Vi mislite su građani za vas glasali? Oni su glasali za paštetu, a ne za Srpsku radikalnu. Koleginice Stamenković, izričem vam opomenu. To sam vam već jednom objašnjavala i niste shvatili i nije problem. Ponavljaću iz početka dok ne shvatite. Izborni proces ste u potpunosti izmanipulisali. I u predizbornom, i u izbornom, i u postizbornom ciklusu. Mi slobodne izbore nemamo, mi nemamo izbore za predstavnike građana, mi imamo izbore za paštetu. Izričem vam drugu opomenu. Po poslovniku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Prijava po pravu na repliku, gospodine predsedavajući, ako se slažete. Izvolite. Hvala lepo. Na temu onih duhovitih opaski, moram da priznam, na momente vrlo stručnih, upućenih Srpskoj naprednoj stranci, na temu ljubavi Narodne skupštine Republike Srbije i neizostavne paštete. Šta smo mi radili prethodna dva dana? Mi smo raspravljali teme koje su naravno važne za Narodnu skupštinu, naravno važne za građane Srbije koji ovo prate. I tiču se i aktuelnih tema poput situacije vezane za aerodrom u Nišu, tiču se i onih stvari koje bi trebalo da su važne uvek, kao što su ekonomija, razvoj, modernizacija, investicije. Kako mi pokazujemo odnos prema Narodnoj skupštini, ima ko će da sudi. S druge strane, kakav je doprinos onih koji su celu ovu raspravu, koliko god je trajala, pratili iz restorana, sve vreme. Ja ne bih mogao da prepoznam da su oni tu neki doprinos sa svoje strane dali. Verovatno otuda i fascinacija paštetama. I prošlu sednicu, evo i ovu, kad god dođemo do rasprave u pojedinostima, neki je prate isključivo iz skupštinskog restorana. I kad je reč o ljubavi, ja tu mogu da prepoznam samo ljubav prema restoranu, u kom se, kako beše ono, lepo i rado ruče. Kada je reč o, to mogu čak i da citiram, misli mi slobodne izbore nemamo. Dakle, ja se u tom pogledu slažem da oni koji su to izgovorili, govore u svoje ime. Oni slobodne izbore nemaju. Tu se misli pre svega na neke izbore u njihovoj organizaciji, koju čak ne mogu ni da nazovem političkom, to je strogo interesna organizacija. Da li je reč o udruženju građana ili je reč o grupi građana, uglavnom mestu gde se sliva novac. Bilo iz skupštine, bilo iz kase gde se uplaćuju članarine. Oni tamo nikakve slobodne izbore nemaju, nego na koje kakvim, kako beše, četovima, WhatsAppovima, jedni drugi isključuju, ne zna se više ni ko je u ostavci, ko nije, ko je član, ko nije, koliko imaju kandidata i timova. Ja se slažem, to je veoma veliki problem i trebalo bi njime da se bave podjednako ulažući energiju kao pitanju pašteta, možda tada budu bili negde iznad, kako beše onog 1,4%, ali toliko bilo. Hvala lepo. Po poslovniku, narodni poslanik Saša Radulović. Hvala predsedavajući, povredili ste član 109, malo pre ste ustanovili praksu da kad se kaže reč pašteta, da narodni poslanik dobija opomenu, pošto je gospodin Orlić dva puta upotrebio reč pašteta, molim vas da mu izreknete dve opomene, hvala. Pa nije dobijena opomena što je spomenuta pašteta, nego zato što je koleginica kandidate za odbornike nazvala paštetama. Zato je izrečena opomena. I to dva puta. I poslanike, naravno. Oduzmite mi slobodno vreme, pošto imam i vreme poslaničke grupe. Nije nikakav problem. Imamo tri minuta. A tri minuta, dobro. Kako ste to baš pogrešili da mi nemamo vreme? Tako da možete slobodno da mi oduzmete vreme. Ali ne možete... 14 izbora je održano u poslednjih godinu i po dana. Od Negotina, Mionice, Aranđelovca, Kostolca, Kovina, na svim drugim mestima, Vrbasa. Povreda poslovnika, kolega Vladimir Orlić.
A nemate... A to je po amandmanu. Izvolite. A ja koristim pravo na repliku, da tako. E, to. Gospodine predsedavajući, prvo 10 sekundi, pre svega poruke za vas. Kad narodni poslanik poput ovog malopre sam izrazi želju da mu se oduzme vreme za raspravu, ja mislim da mi treba da izađemo u susret toj želji. Dakle, razmislite ako ponovi tu želju, verujem da hoće, deluje mi ovako vrlo raspoložen, a deluje mi i da zna šta radi. Zašto mi sve ovo slušamo, dame i gospodo? Najmanje su dva razloga u pitanju. Jedan se tiče izbora pomenutih malopre, samo ovog puta izbora u nepostojećim političkim organizacijama, a i onim interesnim koje pričaju da su politički, ispostavi se da nisu ni registrovani. To je prvi razlog. Drugi je svakako u neposrednoj vezi sa svim ovim izborima koji su organizovani, neko ih malo pre nabroja 14, u poslednje vreme u Republici Srbiji na različitim nivoima. E vidite, kad neko na 14 uzastopnih izbora prođe kao bos po trnju, a danas bude ispod linije cenzusa, on i može samo da nastupa ovako kako nastupa onaj čovek maločas, on može da pokušava da iskoristi situaciju da u sopstvenom, potpuno devastiranom preduzeću, koje danas ništa ne vredi, sebi izbori neko mesto u ovakvim potpuno vanrednim okolnostima. Zbog tih, pre svega, unutar stranačkih ili unutar grupaških, kako da nazovemo one tamo, izbora, mi sad ovde prisustujemo u svojevrsnim kampanjama. Ja bih želeo da pozdravim intenciju da neki ljudi, poput ovih koji se sada samo reklamiraju, dođu na čelo svojih organizacija. Želim to da pozdravim, jer ukoliko bi oni došli na sami vrh i sada oni postali rukovodioci, direktori, šefovi, predsednici, čega bilo, to bi sigurno zacementiralo sudbinu tih i takvih organizacija. Organizacija koji se, evo vidim, stiglo je danas jedno aktuelno istraživanje, nalaze duboko ispod linije cenzusa. Kad bismo mi danas imali parlamentarne izbore, samo bi Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, naši koalicioni partneri, mogli da uđu u Narodnu skupštinu. Svi ostali mogli bi da gledaju prenose iz Skupštine od kuće, ne bi mogli, i time završam gospodine predsedavajući, da imaju nikakvu veću korist za građane za koje toliko brinu od toga da koristeći trajnu legitimaciju srate ponekad u skupštinski restoran koji im je najvažniji na svetu. Hvala lepo. Moram da pohvalim govornika koji je govorio pre prethodnog, bit će on predsednik Skupštine, čujemo da je borba u Srpskoj naprednoj stranci za to uveliko i ja bih želeo da gospodin Orlić bude predsednik Skupštine, jer kad god mi pomislimo da Srpska napredna stranka ne može gore od nekog rešenja, oni postave ministra Vulina za ministra odbrane. Kad god pomislimo da ne može gore od toga što je radila u ovih 6 godina, onda dobijemo Batu Gašića na čelu ozbiljne institucije kakva je BIA i sada nam samo dragi građani kojima je Srpska napredna stranka smanjila plate, smanjila penzija, poskupila akcize na struju, poskupila cenu električne energije, sada nam samo fali da Srbiju kao član, to jest predsednik Skupštine, treće najvažnije funkcije u državi, predstavlja i gospodin Orlić. Samo vas molim, nemojte da smenjujete funkcionere, vi još. Pa već ste postavili novog predsednika Skupštine, vidim. Prvo, pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Čisto da se zahvalim na lepim željama. Ako neko mene slučajno pita šta bih ja najviše volao, ja bih najviše volao da što duže imam priliku da najboljim od najboljih političkim genijima objašnjavam zašto su toliko uspešni koliko jesu. Dakle, ovo što upravo sada radimo i kad govorimo o strankama, da pohvalim vanrednu hrabrost žutog preduzeća da formira radnu grupu koja treba da ispita kako su došli do toga da budu, upravo je kolega Komlenski, ne ko bosi po trnju, nego mnogo gore od toga danas. Kad neko formira radnu grupu koju u svoj zaključak stavi, citiram, da su oni sami za vreme dok su žarili i palili Srbijom, nameštali konkurs, da su nameštali tendere, da su se ugrađivali za procenat, kad sami sebe nazovu žutim lopovim u svom stranačkom dokumentu, ja mislim da to zaslužuje samo da bude istaknuto kao izvanredan primer. To su njihove reči. To nije nešto što je rekao bilo ko sa ove strane, niti to sad smišljam ja. Ja samo ponavljam njihove reči u njihovom sopstvenom stranačkom dokumentu. Dokumentu koji ne samo da nisu osporili, nego dojučerašnji direktor žutog preduzeća, onaj je ponosni vlasnik vračarskih pašnjaka trenutno u ostavci, kaže onog momenta kada je sa suzama u očima podnosio ostavku. Oni naši, misli na njihove, koji su taj dokument objavili i dali ga novinarima,
Oni su mi pucali u obe noge za vreme prethodne kampanje, oni su mi pogodili arteriju i oni su upucali našu stranku. Dakle, čovek potvrđuje autentičnost tih reči, autentičnost tih nalaza i on potvrđuje da su time sami sebi napravili štetu, što su se pokazali iskrenijim nego što su očigledno u stanju da podnesu. Što se tiče podnošenja ostavki, mogu oni svi komplet da podnesu ostavki, a mogu i da postanu predsednici tog njihovog interesnog udruženja. Nema apsolutno nikakve razlike između jednog i drugog. Kako god da se nazivaju, bili nešto formalno ili ne, svejedno će biti u poziciji, evo vam jedno veliko ništa, prezaduženo, koje Dragan Đilas odlično kamati, koje ni cenzus ne može da vidi i čuvajte ga dobro. Mislim da to dovoljno govori o njihovoj sudbini i o ozbiljnosti ponuda koje ovde iznose. Hvala lepo.